Bilo je strašno. Strašno je bilo. Bilo je strašno. Sjećam se, pa eto, grešna mi duša, nikako da se sjetim s Milošem, kad se Miloš odio šta sam radio. Ne uspijem da vratim tu noć. Ali za Gavrila je bilo jako, jako veselo tu, ne znam, ja sam tu poneo neke flaše u kolima jer sam znao treba se desi. Igrali smo predstavu Poloneza Oginskog, u 10:20 je bio poklon, on se rodio u 10:20. Wow. Znači, kad je bilo to, on je izašao na aplauz. I onda smo krenuli tamo po klubu, i onda sam išao u bolnicu, tako blago cirke. Mislio sam od jedne žene da je moja žena, nije bila ona. Doduše, bila je na 3. spratu porodilišta, ovako naslijevljena na prozor jedna gospođa. Gleda dole, vidi se samo silueta jer je svetlo iza nje u hodniku i ona je na prozoru ovako gleda. Ista frizura kao Mina, ista silueta kao Minina. Mi dolazimo, sredili smo tamo kao da nas puste, noć je nešto, 12:30. I ja ispred i vidim nju i kaže, Mina, ljubav moja, sine smo dobili, ovo ono, nešto se tu derem. Na svo tu moj izliv te nežnosti, ona žena ne pomera sve. Prvo što mi prođe kroz glavu je, čitao sam da žene posle porođaja, zbog tog bola koji prežive, mrze muškarca kao uzrok tog bola na nekom podsvesnom nivou. I ja rekao, to je, evo mrzim. Probam još jednom, vidim žena se mi pomera. Shvatim da to nije ona. I uvedu me unutra. Jel da pričam celo? Celo. I uvedu me unutra, nakače mi onu zelenu, onu togu, razumije, ono sve. I kao da vidite, dete, da, molim mi, dete, meso ovako, mali Gavrilo, ima gornju usnu koju ja ovako vidim moje, veknica, dobro. Ćete da vidite suprugu, naravno, idemo hodnikom, kažem, polumrak je, ulazimo u jednu od soba desno ovako, ona dolazi tamo nekih 6-7 kreveta i ova sestra, šta li je, dolazi do onog jednog kreveta, diže onu tablu, ako pogleda, kaže, vaša supruga. Ona je bila prijavljena na porođaju Mina Mitrović, još nismo to papire te nešto regulisali oko prezimena. Kaže, vaša supruga Mina Mitrović, onako tiho, polno. I ja ovako, ko nije moja žena. Kaže ona, jao, pa nemojte, tako žena se porodila, nemojte te šale. Kažem, nije šala, bre, nije moja žena, uopšte, bre, šta ćemo mi ovde. A ova žena ovako na laktu kaže, ja hoću ceo dan da vam kažem, ja nisam Mina Mitrović, ja sam Tina Mitrović. Znači, u isto vreme se porodile Mina i Tina Mitrović, u isto vreme. Ja, fenomenalno. I sad nastaje totalni haos. Znaš što ja vičem, pa je li ono moje dete? Jer sad, ako je ovo njeno, onda nije moje. Ajmo, ne, sigurno nastaje panika, vidim sigurno je užas. Rokovnik prevrći brojevi, one gumice, vamo, tamo, jeste dete vaše, sad samo još da vidimo za ženu. Silazi niz stepenice, Minu izvoze na ovim kolicima iz lifta, sprat niže, ovako da... Tako dobro je da smo se našli. Tako da, posle smo otišli u Zvezdaru i uništili smo pola onog kluba. Zaspao sam na nekoj Srči u 5 ujutro, 6. I Breglogavac. Strašno je bilo. Ali svi smo bili, nisam samo ja. I kum, a? I kum. Bio kum, bio Gagi, bio Boris, bio Johnny, bili, ne znam, polovi glumaca iz predstava, iz pozorišta. Dosta nas je bilo, pevali smo, svirali, iscepali su me. Onda sam završio u toj fajerci nekoj Borisa Milivojevića, Go, i lego sam kako smo mi smo gađali one slike koje stoje iznad onih separea ovako u Zvezdari. Staroj Zvezdari. Pa ne kolege, nego prosto staklo. I ovo je letilo i onda tamo, to je sve palo na te separee male. I onda sam ja tu zaspao na kraju, da bi me Gagi probudio i pitao ćeš u kožni trosed kod brke. I ja sam rekao, hoću. I onda sam otišao u kancelariju i tamo sam prespao. I onda se nastavilo i taj dan i još jedan dan, ali to nema veze.